Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana, nalazim se na Floridi, za one koji ne znaju, za nove članove koji su tek došli. Kanal je skoncentrisan najviše na duhovni razvoj, na pomoć sebi kroz razne tehnike, kroz jednostavno jedan duhovni rast, astrologija, reiki, quantum healing, karma, isceljenje, sve to što čini jedan sklop neophodan za naš duhovni rast i razvoj. Rekli smo da je sve nekako povezano jedno sa drugim, da ne može da se odvoji, da jedno povlači drugo. Tako da do sad ima jako puno, maltene 100 videa. Koga zanima, izvolite, zapratite kanal, preporučite ga ljudima koji su zainteresovani za ovakav vid materije i stavite like. Hvala prvo svima koji su ikad bili, koji podržavaju, komentarišu i na sve ostale, na prvo mesto energetski podržavaju rad kanala. Ja sam veoma zahvalna za to i hvala svima koji će tek doći. Hvala svima koji učestvuju, koji na bilo koji način doprinose, jer ovo nije samo moj kanal, ovo je i vaš kanal. Ako neko hoće da doprinese i da snimi nešto slično, da li glasovnu poruku ili video, u sličnoj toj, kako bi rekla, jednoj vibraciji, dobro ste došli, snimite i ja ću to rado okačiti, tako da moj kanal teži da poveže sve to nešto. Znači, ako vas zanima karma, konkretno, pa kad ukucate tamo u neki search na YouTube karma, želim da vam bar odavde sa ovog kanala izađe sve na tu temu. Zato kažem, ako neko hoće bilo šta na tu temu ili bilo koju drugu, tako da ljudi, meni je za cilj ovdje networking i povezivanje. Nema veze ako radimo iste stvari, kolege astrolozi, dobro ste došli ili kogod drugi, uvek ima nešto da se doda, uvek ima neki drugi ugao, neki drugi aspekt iz kog mogu da se vide stvari drugačije ili ko ih radi drugačije. Tako da moj kanal je obrazovni na prvom mestu, u smislu da, eto, ako naučite nešto novo ili ako doprinese nekome, to je već veliki plus. Tako da ako neko nešto ima, za cilj mi je da nekako sve skoncentrišem na jednom mestu. Dobro ste došli da podelite. Sve ostalo što vas zanima ili što želite da znate, ovdje dole se nalazi u description, ne znam, email adresa, svi mogući podaci neophodni, ostale mreže za komunikaciju. Šta još je obavezno, nešto ovdje zaboravim. Manje više to je to. Ako se setim, da, engleski. Nije samo engleski, ima tu dosta jezika. Znači u ovom desnom gornjem uglu, što sam obećala ću tek da snimim poseban video, ima CC. Kada kliknete na to, pojavit će se ovako ovdje dole engleski subtitle. Ako vas zanima bilo koji drugi svetski jezik, isto kliknete to i pisat će auto translate, something like that, i moći ćete da izaberete nemački, grčki, turski, koji god vama jezik odgovara. To je bio ceo cilj prevoda, ne samo engleski, nego da mogu svi da prate. Sad ovako, tema. Ja samo kad bi vama mogla nekada da dočaram sa ove strane ekrana, u periodu od jednog snimanja do drugog, šta se nekada desi ili kako se stvari odviju ili na generalno, između ostalog i na većem planu, ne samo na ličnom. To bi bilo interesantno jer opet to pokriva ovo o čemu ja pričam sve vreme, frekvencija, vibracija, energija. Ali na delu zaista se trudim koliko je to moguće. Izgleda jednostavno, ali nije, da to i živim prvenstveno u svom životu, da to ne ostane za mene samo neka priča na nekom internetu. Sve ovo vremena dolaženja na ovo da konačno mogu nešto da kažem i jeste poteklo od toga što iza toga stoji praksa i kažem, trudim se svakim trenutkom da to jednostavno i živim. Danas ćemo nekako nastaviti, neko je pitao za vreme, dok je bilo sve ono u vezi frekvencije i vremena. Prvo je bila vibracija, radili smo energiju pa smo radili frekvenciju.
Onda je bila vibracija i kako to nekako funkcioniše, mislim svi znamo, ja ovde zaista nešto novo ne govorim, možda samo dopunjujem. I prethodni video pre ovoga, pošto će ići hronološki, je podizanje te iste frekvencije, jer smo krenuli redom, ne može u 30 minuta da stane sve. Sad, ovo je nekako treći deo koji je pratio. Ako vas zanima, pogledajte 2 prethodna videa. Ja mislim da će se ona nalaziti i u playlisti Isceljenje. Prvo je, znači, vibracija, drugo je podizanje te vibracije, kako jednom kada shvatimo, kad krenemo da živimo vibraciju i frekvenciju, da smo svesni toga, jer mi stalno to živimo, da baš bude onako politički korektno, mi stalno to živimo. Znači, dokle god smo u ovoj materiji ovde, dokle god smo živi, mi smo u svakom trenutku određena vibracija, frekvencija i sklop taj jedan energetski. Opet kažem, na svim nivoima, koliko smo stigli sa radom na sebi, sa edukacijom, sa poslovima, sa partnerima, sa svojim životom, sa svačim što imamo na mentalnom delu, na fizičkom, na emotivnom, na duhovnom, jako puno toga ima. Tako da sve to kada stane u jednu celinu, sva naša iskustva, pričat ćemo posebno o iskustvima, sve je to komponenta do komponente i čini jednu celinu. I ta jedna celina, sad možemo da povežemo i karmički, znači moja karma, moj prošli život, moj sadašnji život, što ćemo danas pričati o ovom vremenu, kako to da se raščlani, jednostavno sve je to isto. Znači one stvari kojih mi nismo svesni u trenutku, a to je recimo eto taj karmički koncept, imate jako puno, nazvala sam ga baš karmički koncept, kako sve funkcioniše, ima preko 10-11 videa, koga zanima. Znači ja sam ovog trenutka, evo sad konkretno u ovom trenu sada, literalno, presek, određen sklop svega toga. Znači prošlih života, moj star sid, pomešali smo malo i star sid da dolazimo, da većina nas dolazi možda od nekih zvezdanih sazvežđa i da su se neki u ovom trenutku ovde uspeli da povežu i da se prepoznaju iz kog sazveđa dolaze. Znači, sazveđe iz koga dolazite, vaši karmički životi, vaši preci, sve to je ta jedna određena komponenta, sve ono što ste vi u ovom životu radili na sebi, sa drugim ljudima, znači kompletno, ceo zbir, ono kad se sabira, krenete da sabirate sve jedno po jedno i ako biste povukli crtu ovog trenutka, ovo u ovom trenutku jesam ja, znači jeste vi i jeste ovaj trenutak, znači to je taj, svakog trenutka je celokupni sklop, ne može da se odvoji ni jednog trenutka da se kaže ova 2 minuta je moja karma, ova 3 minuta su moje iskustva samo do moje 5. godine ili do moje 10. Jednostavno sve je jedan veliki paket i zato je kompleksno i zato je rad na sebi bitan između ostalog. Tako da, eto, uzela sam sebe za primer, znači ja trenutno jesam, s tim što sam ja kod sebe, smatram, dovoljno toga osvestila i onda ja mogu da prepoznam neke stvari u trenutku, ali recimo kažem da ovaj trenutak i ova moja projekcija sa 180 ovde na tamo, odnosno izvan sebe, prezentovanje mene vama u ovom trenutku jeste. Znači ja u ovom trenutku zračim, vibriram, jesam na toj jednoj frekvenciji svega, dobrih iskustava, loših, mog detinjstva, prenatala i budućih, sad ćemo da pomešamo to sve, i budućeg vremena između ostalog. Znači svega, to je taj trenutak i mi smo stalno taj trenutak. I on bi trebao da je veoma protočan, rekli smo, veoma lagan i veoma ispunjen, da smo u nekom dubokom miru unutar sa sobom. Znači da u sebi posjedujemo taj jedan određeni mir u tom jednom određenom trenutku. Tako bi trebalo. U svakom kontraprocesu, ako imamo neki nemir, ako imamo neku zakačenu emociju, ako neki program nismo uradili, ako nismo izašli iz čuvenog Matrixa, kako to danas zovu, tog nekog kodiranja i svih tih programa sa kojima smo došli, jer svi jesmo došli programirani, sve na zemlji jeste došlo programirano, onda znači da još nismo sebe ispunili sobom. Kada
dođemo da što više, znači ne može to da se meri tačno u kantar, kada dođemo što više da smo ispunjeni sa sobom, to znači prvo da smo unutar konektovani sa izvorom, rekli smo da imamo izvor, da smo negde nekako nastali, koju god teoriju vi da uzmete ovog trenutka, koja god vama odgovara, da li je to iz neke zvezdane prašine, iz zvezdanog semena, da li su neke druge planete, galaksije, da li su nas doveli ovde kao robove, da li je ovo sve teorija zavere, da li živimo pod nečim staklenim zvonom, da li smo po Darwinu nastali od majmuna, da li smo došli od amebi iz Indijskog okeana, to je ovog trenutka nebitno. Bitno je da kažemo da svako u sebi zna i osjeća tu jednu nit konekcije. Svi znamo da ne pripadamo ovde, na planeti Zemlji, mi smo ovde privremeno, došli smo u posetu i svi znamo da negde tom niti pripadamo. To tamo gde mi pripadamo nazvali smo jednom rečju izvor. Kažem, svako ima svoju neku u sebi, unutar sebe konekciju. Da li će to biti Buda, Allah, Hrist, kako god vama godi, svi znate da ovde ne pripadate. Duboko, duboko unutar sebe to znate. Čak i ako to ne priznajete, ako toga niste svesni, vaša duša i vaše to više ja, duboko unutar, zna da ovde ne pripadate. Tako da, znači da se vratim na ovo vreme i frekvenciju. I onda, pošto smo došli kao ljudi, kao čovečanstvo, mi smo taj jedan energetski pečat veliki, planeta Zemlja, i rekli smo da smo mi jedan veliki energetski pečat. Sada, pošto smo trenutno ovde, znači mi smo više tela, imamo svoje astralna tela, imamo više tela, pošto smo mi trenutno ovde u jednoj jako niskoj density, odnosno frekvenciji, dimenziji, tako je lakše za objasniti, onda tu vlada zakon zgusnute materije. Znači na kraju sve se svodi na matematiku, fiziku, hemiju, pa šta je ko imao iz tih predmeta, ko je imao peticu, ko je imao keca, ali mi i sve na kraju se svodi manje više, ako zaista pogledate tako okvirno, svodi se na matematiku, fiziku, hemiju. Znači mi smo hemija, sve je fizika i računica je na kraju matematička, jako prosta. Da se sve nekako sračunati, zato što smo rekli da kada smo došli ovde, došli smo u dva pola, došli smo na planetu Zemlju kao svest ljudska, kao ljudi, kao čovečanstvo i naravno sa biljkama, životinjama i svim ostalim što podržava, ali pošto smo mi najviši oblik tu, onda sam uzela nas za ključni primer, znači nema više inteligencije trenutno na planeti Zemlji od nas, mi smo vrh i teško nama ako je ovo vrh, pa kako li onda ono tonje, žao mi je stvarno, jer vreme u kome živimo samo će više da ubrzava i sve će više da bude određenih promena. Kažem, nadam se za dobro, ali ako ne, onda ćete vidjeti jednu jako veliku turbulenciju u svemu tome. I sada, pošto smo došli ovde, odlučili smo, znači, sa jedne određene svesti, gde god se ko nalazi u tom trenutku, rekli smo da planeta Zemlja ima svoju frekvenciju, svoju tu zgusnutost na kojoj se nalazi, znači čista fizika, i mi, ako smo odlučili odakle god da smo došli sa zadatkom, ima razlog zašto smo mi ovde se, kako bi rekla, poravnali, da ovog trenutka vibriramo ovde. Znači, mi kao čovečanstvo imamo taj pečat da osvestimo. Najverovatnije, po mojoj promisli, je to četvrto energetsko polje i to je ljubav. Ali ljubav, ona najuzvišenija, ona pitoma ljubav, ona beskonačna ljubav, ona bezgranična, bez jedne pomisli, čista, nevina, božanska, protočna, samo ljubav prema svemu. Najlakše mi da kažem agape. Eto, ne znam ako imate neku drugu reč, to bi se svrstavalo u to. Mislim, ja smatram, znači da, to je moje lično, kažem, ja ovde delim svoje razmišljenja, da je to, znači dok cijelo čovečanstvo, ako sam ja to uzela za primjer i ja tako živim, se ne popenje u to četvrto energetsko polje, dok ne sastavi odozdo materiju
i odozgo duh u svoje četvrto energetsko polje i dok to zaista ne otvori protočno, mi ćemo se ovde u ovoj dimenziji na planeti Zemlji vrteti i vrteti i vrteti dokle to ne naučimo. Sad vi se okrenite oko sebe, levo, desno i vidite gde god da živite, u kom god delu sveta i zapitajte se da li čovečanstvo ovog trenutka živi tu ljubav, ovu koju sam ja sada navela. Pošto smo ovde samo hologram, znači mi ovde faktički zbog ove zgusnute materije ja mogu da opipam sa tih 5 čula koje imamo, koje smo dobili da koristimo između ostalog, ja mogu da opipam ovu materiju, znači ovo je materija, unutra to znamo da je metafizika, da sve vibrira, ali pošto je materija dosta zgusnuta, ja sam mogu da opipam, jednostavno da osetim čvrstinu ove olovke. Svoje telo i sve što je u materiji možemo da osetimo ovde. Znači, inače, sve literalno zaista ne postoji. Niti mi realno postojimo. Postojimo kao pečat svesti koji je ovde na ovoj frekvenciji, znači da ne kažem više došao, postojimo kao jedan određeni pečat energetski svesti koji ovog trenutka vibrira ovde. Znači ja, Dragana, ovog trenutka vibriram ovde još uvek u materiji na planeti Zemlji. Da li je moje više telo negde drugde? Najverovatnije da jeste. Da li ću ja uspeti da odradim ovde tu ljubav, jer to može da bude individualno, došli smo kolektivno, ali ne znači da ćemo svi. Sad zamislite kad bi svi u ovom trenutku zaista stali sa svačim što radimo i podigli tu frekvenciju na tu jednu božansku ljubav. Znači mi bi samo kao svetlo literalno isijali sa planete Zemlje i otišli svakog svom izvoru gde treba da ode. To je ispravan put. Ako ne, onda to može da bude individualno i to su Ascending Masters, Krišna, Buda, Isus, vremenima, kako se koje doba menjalo, tako su oni dolazili. Sada da se vratim na ovo vreme, krenula sam malo naširoko da objasnim ceo koncept, pošto smo, znači, mi došli ovde, mi smo sada ograničeni, ja ne mogu da živim sad ovde 500 godina, ne mogu, ne znam, da levitiram na opačke nešto, ne mogu, znači postoje određeni zakoni koji su jednostavno postavom na planeti Zemlji gde mi jesmo trenutno sada. Isto tako došli smo sa ograničenim vremenom. Vreme kao pojam ne postoji. Nema ga, jednostavno ne postoji. Zamislite planetu Zemlju kao jednu sobu. Tako mi je najlakše objasniti. Znači, zamislite planetu Zemlju kao jednu sobu i nas koji živimo na planeti Zemlji u toj nekako sobi. Tako nekako. I sada, vi imate ograničenja, imate 4 zida, imate pravilo kuće, imate kad se ustaje, kad se leže, ne znam šta sve ne, te neke, da kažemo, zakone i principe koji tu vladaju. Opet sam malo pre rekla da mi ne možemo da promenimo neke te zakone, mi i dalje trebamo vazduh, i dalje trebamo hranu, ovo fizičko telo i tako dalje. I to su jednostavno zakoni te fizike koje mi moramo, hteli ne hteli, da poštujemo i da budemo saglasni sa njima. Pošto je sve tako došlo ograničeno, rekli smo Zemlja kao ova jedna soba, čisto da bi bolje razumeli. Zamislite sad da vi izađete iz te sobe. Onda je to sasvim jedna druga priča. Tako i ovo, planeta Zemlja i ta frekvencija na kojoj se mi sada nalazimo, da tu vibriramo. Ovo su neki novi pokreti. Fali mi dajre. I eventualno malo ovog crvenog soka, donja baza u pitanju ovde, pošto ide mnogo visoko sa pričom da se ja uzemljim sa ovim crvenim sokom. Zamislite da van ove frekvencije Zemlje se sve rastvara u svetlo i da onda ništa više ne postoji. Da mi, kada uđemo u tu čuvenu, čujete 5. dimenziju, više nismo u fizičkom telu.
5. dimenzija, crtica, svetlosna bića. Nema tu više nikakvog fizičkog tela, nema materije, zato što gubi ta zgusnutost, density je najbolji. Čuli ste za 3D. 3D je znači još uvek ta vaša soba. Kada krenete malo da proširite svest, kada krenete više da otvarate svoje srce i da radite na svemu ovom o čemu ja pokušavam da pričam sve ovo vreme, onda vi polako metafizički izlazite iz te sobe. Znači, vi ste i dalje ovde na planeti Zemlji, fizički prisutni, ali mentalnim sklopom, emotivnim, duhovnim, polako proširujete svoj vidik i znate da to nije to. Da to ima širinu. Pošto smo došli u ovom telu, baš ovako kako jeste, sa 2 noge, 2 ruke, glava, trup, sve kako jeste, kreirano kreatorom, s razlogom. Znači, mi to ne možemo da menjamo. Ovde se baziram samo na delove koji ne možemo. Mi smo ovde ograničeni kvarljivom materijom. Ostavite jaje na suncu par dana pa da vidite šta će biti. Ostavite, ne znam, taj dairy, sir i tako to, isto ćete vidjeti šta će se desiti. Ostavite telo koje napusti duša par dana bez zamrzivača, to telo kreće u proces raspada. Znači, to su ti prirodni zakoni koji ovde vladaju. Samo zato što smo ograničeni. Znači, ja sad ne mogu u fizičkom delu da imam krila i da krenem da letim ovde po planeti Zemlji, bar ne još uvek. Ali kada se kaže sloboda duha, znači što više penjete duh, time dobijate ta čuvena krila koje vas oslobađaju od svega. Oslobađaju se na prvom mestu od ove materije. Rekli smo da je ovde ta zgusnuta materija. Ako smo došli, trenutno ako vibriramo, nismo došli, da kažemo trenutno ja vibriram ovde u toj zgusnutoj materiji, što više radim, to više penjem, to više oslobađam i onda u toj 3D, recimo, to mi je najlakši primer, mi smo ograničeni vremenom i tu vreme možemo da kažemo ne da postoji, nego pošto smo mi ograničeni vremenom, onda mi doživljavamo da vreme postoji. Eto, to bi bilo najlakše. Znači, vi imate tačno proces rađanja, proces začeća, proces rađanja, proces, ne znam, kada se razvijate, rastete, pubertet, ne znam, sazrevanje i onda pun potencijal i onda polako kreće na dole, više to nije to, ide gore do vrha i onda ide silaz na dole, postajete stari, osjećate to i tako dalje do procesa jednostavno totalnog odlaska iz ovog tela. Znači, samo zato mi smo pod utiskom, kao što sam ja pod utiskom da sada mogu sebe da dodirnem, znači ono ko ja postojim, evo me, ovo postoji, evo ga, tako isto i vreme. Vreme ne postoji. Prostor zajedno sa vremenom ne postoji. Zašto? Samo zato što smo mi ograđeni time. Sad imamo ove teorije ravne zemlje. Jedan je prešao od istoka do zapada peške, pa svi misle da je ravna zemlja, da je okrugla. To je znači taj prostor, koordinate i prostor, a mi u stvari dalje ne znamo. Znači niko i dalje ne zna Arktik i Antarktik, gde je, šta je i kako je. Recimo, znači mi i dalje to ne znamo, baš bukvalno da je neko rekao ok, to je to da premerimo metrom, zemlja počinje tu, završava tu, trouglasta je, okrugla četvrtasta, tako da prostor kao prostor i vreme kao vreme ne postoje, zato što ni mi ne postojimo realno u ovom, kako bi rekla, generalno ovde. Postojimo samo zato što je ovde mnogo zgusnuta materija. To je kao kad bi išli avionom i onda kad podižete gore sve postaje ređe, ređe, ređe. Tako i mi, najverovatnije kada bi se desio taj proces nagli, koji, ne znam, možda sa Uranom blizu Algola se možda i desi, vidjet ćete, ako Zemlja bi sada bila gurnuta, literalno da kažemo tako, ako bi uzeli Zemlju sada, iz ove dimenzije, recimo, ajde da nam dam bonus da smo u trojici, u 3. energetskom centru, iako nismo, ali ajde nekada bude da jesmo. Kada bi mi sada uzeli Zemlju koja je u 3. energetskom centru, literalno sa svima nama, ovako u svesti, i bacili je u 5. dimenziju, to bi nastao šok. Znači, svi bi umrli automatski,
niko tu ne bi ostao živ. Sada, smrt kao smrt u tom kontekstu, neko ako je u tom trenutku završio, recimo sad se dešava ta smrt, ako je neko već dovoljno završio taj svoj karmički dug i sve, onda on automatski ide na izvor. Ako nije, automatski ide tamo gde je stao, znači ide u neki drugi, isto fizički, materijalni ovako density, da nastavi tamo gde je stao. Između ostalog, to su učenje Dolores Cannon, gde sam ja posle 5, 10, 15, 20, 25 godina istraživanja, rada, učenja, ne znam ja čega, pokušala sebi prvo da objasnim i da shvatim i nekako njena učenja su mi najviše ono što kažu kliknula, najviše mi je tu bio aha moment, zato što je ona žena još tada, davno objasnila sve ovo i malo je izgledalo kao u to vreme, pre možda nekih 20 godina, sigurno, ako ne i više, je izgledalo baš onako da niko to nije mogo da razume. Možda čak ni ona sama jednim delom u tom trenutku, ali kažem, poruka je kroz nju prošla. Tako da vreme ne postoji, prostor ne postoji i mi ne postojimo. Ali, pošto je zgusnutost ovde jaka, onda mi imamo utisak da prostor postoji. Evo, ja sam sad u prostoru i imam utisak da vreme postoji, zato što mi evo već je 26. minut mog snimka, ovde ja imam do 30 otprilike. Znači, mi smo pod tom iluzijom da to postoji. Samo zato što smo mi ovde ograničeni. Znači, rekli smo ograničeni smo, tako je kreator očigledno napravio da smo mi ograničeni određenim stvarima. Vi ne možete sada stavite telo na neki visoki napon, ne možete ovo, ne možete masu stvari, zato što smo u toj sprezi ograničeni. Znači, tačno znamo limit šta možemo, šta ne možemo i ta ograničenost čini. Tako je i vreme. Sada, dosta sam pričala u karmi, u karmičkom segmentu o tome. Vreme, ako ćemo ga tako nazvati, ili sklop dešavanja, je samo sada. Znači, mi nemamo prošlost, mi nemamo budućnost, imamo jedino ovaj trenutak sada. Baš zato što ta, rekli smo, svest i taj svesni energetski pečat na kraju se samo vrednuje sada. Tako da, recimo, u ovom trenutku, znam da će to da izgleda ko je radio regresije, ko je radio neke druge stvari, njemu će biti kao aha, razumem. Ko nije, bit ćemo ono kao A u ovom trenutku mi živimo sve. Znači, ako kažemo da postoje reinkarnacije, prošli životi, karmički koncept, ja u ovom trenutku živim sve. Znači, u jednoj ravni, odnosno u ovom trenutku, ja živim sve. Roba ravan ovde je horizontalna, planeta Zemlja majka, ženski koncept je horizontalan, muški koncept je vertikalan. Znači, svest, vertikalni koncept, svest ide gore, znači oslobađa, a ženski koncept je ovde zato što smo u materiji još uvek. Ko je, kažem, radio neke od tih tehnika, može dosta puta imate taj deja vu, najlakše mi je sa time da uporedim, jer to su te sekvence iz tog jednog dela, to se zove Akashic rekord, Akashic zapis, gde vi taj trenutak kada ste, jer postoje intenzivni trenuci u našem životu, intenzivni ljudi, intenzivne situacije koje vi doživite u tom trenutku dosta jako, zato što taj trenutak je paralelno jednako, znači zamislite da u ovom trenutku živite sve vaše živote, te karmičke, tako da, kažem, ako se nekada zadužila karma, postoji trenutak i kada se ona može da otpusti, između ostalog, kada se zakači i kada se otpusti. I zato je svest ključ svega, podizanje frekvencija i svest i vreme opet rade zajedno. Kažem, u jednom trenutku kada se osvesti, onda ste vi protočni za božansku energiju i onda sami nekako penjete gore i razlažete. Onda se sve menja. Rekli smo, ako ćete menjati frekvenciju,
Menjate ljude oko sebe, menjate svoje navike, menjate ishranu, menjate svoje poslove, menjate načine oblačenja, ponašanja, sve prati jedno drugo. Ne možete da budete ovde, a da vibrirate ovo ili obrnuto, prosto ne može, jednostavno, ko sad, kad bi ja rekla, kao što sam rekla, ne mogu sad da poletim nikako, mogu duhom svojim, mogu nekom poezijom, mogu nekim nadahnućem, ali u fizičkom ne. Primjera radi. Tako i ovo. Ljudi koji se bave energetskim radom i koji rade sa energijama, kako ja to volim da kažem, dobro znaju kada šalju energiju kroz prostor i vreme. Znači, baš zato što sam ja energija, ja sam frekvencija i ja svoje misli i svu svoju tu skoncentrisanu energiju svojim mislima, meditacijama i ostalim tehnikama mogu da pošaljem nekom ko sada sedi u Beogradu, između ostalog. Recimo imate nekog baš primjer da je neko bolestan i da mu treba vaša energija, treba mu vaša pažnja, između ostalog, na jedan pozitivan i konstruktivan način. I logično da ćete vi ceo dan, šta god da radite, spremate se da spavate, snimate ovo, živite vaš život, vi ćete dosta u minuti, sad ne znam, par puta sigurno pomisliti na tu osobu, time toj osobi dajete vašu energiju, naravno u konstruktivnom smislu, i mislite na nju. I to se vodi kao plus na plus, jer ta osoba automatski može to da osjeti. Možda ne može da osjeti u fizičkom delu, da kaže, evo sad sam dobio ovde fizičku senzaciju, ali može, naravno, koji su ljudi upućeni u mnogo više stvari, da, ali čak i da ne dobije tu fizičku senzaciju vaših misli, vaše pažnje, vaše promisli, vaše brige o njima, iskrene ljubavi, onda sigurno dobije na energetskom nivou, provereno. Tako da kad se rade, evo konkretno tehnika Reiki na daljinu, rade se kroz simbole koji poništavaju, odnosno neutrališu vreme i prostor, i onda bez problema ta energija može da se šalje. Ona se inače šalje, ali, kažem, dosta tih nekih udruženja je radilo pozitivne, kako se kaže, meditacije i molitve za ugrožene u zemljotresu ili za ovako. 2019. i 2020. smo videli da je dosta bilo širom sveta, će se raditi molitva u, ne znam, 5 po istočnom vremenu, zapadnom, za tu bolest što je bila i za sve nas. Tako da, to je energija koja jednostavno u tom trenutku poništava vreme i prostor. Vazduh je dosta suv. I 32 minuta. Eto, toliko o frekvenciji i vremenu. Znači, frekvencija jeste u trenutku, vreme vreme ne postoji, zato što ni mi ne postojimo i ništa ne postoji. Kažem, kada bi se to zaista izašlo sa ovog konkretnog density-a, izgusnutosti, jednostavno bi se sve krenulo da rastvara. Stavite like, pomaže radu kanala. Ujedno se na kanalu desila jedna jako lepa novina koju ću posebno da snimim, koja me totalno, sve ovo što ja pričam i sve ovo što ja radim, i onda kad ja dobijem manifestaciju svega toga, kad mi to ono se vrati, kad ja kažem, ja, tako treba, i kada se onda meni to vrati nazad, ja sam bez teksta, ja sam samo ispunjena tim što se to vratilo. To ću u sledećem videu. Hvala na pažnji, odu ja da se lepo iskašljem. Vidimo se u sledećem snimku.